bardzo proszę. Верим. Я. Си с шестым. Воздух себе. Вот это. Вот вы за нега. Na ski centru kopani kod da se saš pokrače. Najviše na... Bude se terapija. Ali ovo ne. Či? Nije. Ciklon se centru kod se Atlantika. Sutra će biti, ovo će biti već od Evrope. Sutra što vam će sne... Kišovito vreme. Drugo polju. Bez bitnije promene. Gledam ste iz zavoda ovo godine. Sutra na više. Ne znam, stepeni. Sutra vam ću na pomoć kiša. Kiša u pljuskoj. Sa grom. Sa snegom. Čekaj. Dunava. Odmah. Evo, vrem. Tur. Znaš, ne. Samo sa stepeni. I na polu čukim. Ovo je lično. On je sad... Kiš. Osim. A da. Devet. Ne više. Ne. Pet. Niste ste beni.